Suzanin izbor. Opet Vila Maska i jedna meni veoma draga osoba koju sam pozvala na ručak. I lepo sam je rekla, nemoj da jedeš, čeka na sve. I onda je ona došla i rekla, a pa ne, ja ne jedem uopšte. Lea Kiš, a kako je moguće da ne jedeš uopšte? Moram, ne vredi, više sila. Ostavila sam u kući ručak za moje i ako uspijem danas da ga preskočim, biće super. S obzirom da sutra imam snimanje, onda dan pred snimanje ništa ne jedem, pošto još uvijek smo na plazmama s 8 kg više, onda da izbegavam bilo šta da jedem. Znači sutra imaš snimanje? Sutra imam snimanje. Ja ne mogu da izdržim. Hajde. Ja ti moram poklon dati odmah. Mogu sutra da obučem? Da obuješ. Divno. Opposite shoes. Jadino, hvala ti puno. Verovali ili ne, ona ima nožicu, stopalo kao pepeljuga. 36. 36 nosim, ali cipele, s obzirom da 35 ne mogu da nađem. Inače nosim 35. Ja se nadam da sam pogodila. Mnogo si me obradovala, veruj mi, ovo je jedan mojih prvih poklona koje dobijem. Obično gosti kada dođu kod mene im podelim poklone, a kad ja negde odem onda ničega nema. Pa redko ti redko i gostuješ. Evo, došla sam samo kod tebe. Ja sam završila pravni fakultet i otišla u estradne vode. Ti si završila teologiju. Ne, ja sam studirala teologiju i završila sam 2 godine teološkog fakulteta, ali sam završila naravno novinarstvo jer... Šta ti je uopšte povukla u teologiju? To mi je uvek bila enigma, to moram da te pitam. Pa prvo i osnovno me je povuklo to što sam sticam okolnosti u tom periodu života, znači to su bile neke godine, već sam tada studirala političke nauke, upoznala izuzetno zanimljivog prijatelja koji je bio teolog. A s obzirom da sam ja zaista tako genetski jako izmešana, znači pre svega sam Jevrejka, je li tako, po tati, po mami sam isto u nekoj izuzetno zanimljivoj kombinaciji nemačko-srpsko-italijanskoj, krštena sam jer sam rođena u Beču kao katolkinja i onda su svi praznici u našoj kući izmešani i pravoslavni i katolički i jevrijski, a pritom sam još je odrasla u arapskom svetu, sticam okolnosti, moj tata je tamo imao neke angažmane. To me uopšte generalno interesovalo. Gde je tačno? Gde je tata bio na službi? Mi smo živjeli u Bagdadu, Tunisu, Libiji. Kada si živjela u Bagdadu? 6. i 7. razred sam završila u Bagdadu. To je koja godina? Pa sad ako kažem, kad sam bilo 6. i 7. Ne, pred rat smo otišli. Zaista... Ja sam 81. godinu celu provela u Bagdadu, već je bio rat, Dora je bila bombardovana, fantomi ti lete iznad glave, bile onako... Mi smo poleteli 4. maja, sećam se, a rat je počeo možda nekih 15-20 dana kasnije. Tako da kažem ti, spred tih svih nekih okolnosti i kultura koje sam upoznala i religija i ono što nosim iz kuće me na neki način zaintrigiralo da vidim šta je tu različito. Tako da sam odlučila da upišem teologiju, međutim, kada sam upisivala fakultet, to nije teologija, to je bogoslovski fakultet Srpske pravoslavne crkve, što je nešto sasvim drugačije i pokojni je naš veliki, ja mislim, zaista za sve nas neprevaziđeni srpski patrijarh Pavle mi je dao specijalnu dozvolu da kao žena i kao neko koji kršta kao katolik može da studira Srpski pravoslavni fakultet i nisu želili da me prekrste, nego je bila velika čast da neko druge veroispovesti želi da studira pravoslavlje. I tako sam završila 2 godine, što za žene je sasvim dovoljno, jer kada završiš svih 4, ne možeš nikada biti pop, što mi je jako krivo, jer smo tu diskriminisane. Tako da sam stekla zvanje teologa, ali uporedo sam naravno završavala političke nauke, kasnije magistrirala i doktorirala i to je neki moj put, ajde tako da kažem, što se tiče edukacije i škole. Koja je bila tvoja prva služba? Moja prva služba, misliš, na televiziji? Na televiziji. Pa ti se sećaš, ti si tada bila zvezda, ja sam bila tek početnica, ti si bila... Jel to bila televizija Beograd, jel tako? Jeste, prva služba mi je bila najavljivačica, ako se sećaš. Pa ja sam bila najavljivačica, pa nas su zvali navaljivačice, jer smo se navaljivale da se zaposlimo za stalno. Ti si tada radila loto, ja sam počela radim kao najavljivačica, ali tada nam je trebao period od 6 meseci da ideš na edukaciju kod pokojnog Steve Kojića, seća se čuvanog lektora. Pripremala sam se, zapravo posle srednje škole ja sam se prijavila na audiciju i od nekih 50 kandidata, znaš kako je to bilo. Samo smo Dragana Katić i ja prošla po audiciju. A vi ste isto godište, jel? Mi smo, da, Dragana je danas starija od mene, ali smo isto televizijska generacija. I koliko ste već godina na Pinku? Jel ima 10 godina? Ima, 11, ulazim u 12. godinu na televiziji Pink, da, 11 punih 12 godina.
tvoje nedeljno popodne je karakteristično po dve stvari. Po gomili gostiju. Ja ne znam koliko ih je bilo najmanje, a koliko ih je bilo najviše. Koji je raspon gostiju? Pa nikad ispod 10. Nikad ispod 10, maksimum 15-20, kad baš svi dođu. Da. To je prva karakteristika nedeljnog popodneva sa Leo Kiš. Druga karakteristika je tvoj smeh. Da. I tu smo prepoznatljive. Jest, i ti voliš da se smeješ. I obično kad smo zajedno u emisiji, moj montažer uvijek pita je li se ovo ti smeješ ili Suzana? I ja kažem smejemo se u glas. Da. Ja verujem da se ti često smeješ, jer od tvojih 15-20 gostiju svi govore u glas, neki govore pametno, neki govore takve gluposti. Da stvarno jedino ti ostaje da se smeješ i da skreneš temu na drugu stranu. Da, imam tu dva načina, ili da sve prevaziđem osmehom, što se po neki put dešava, posebno kada osetim da je atmosfera na elektrisana, ti vrlo dobro znaš da kada skupiš 10 ljudi sa estrade, ne mogu svi da budu u dobrim međuljudskim odnosima, ali ja to prevazilazim tim smehom, šarmom, kao sve sjajno i tako dalje. A kad zaista ne mogu da presečem gosti, kada vidim da tema ne ide u pravom smeru, onda imam odličnu foru. A to je, ajmo u kuhinju da se poslužimo. I tu znam da je razgovor završen jer svi mahnito ustaju, jer oni svi specijaliteti ih mame kroz celu emisiju. I svi dođu bez ručka. Svi dođu gladni, evo prva ja. I svaki put se zareknem, Mančićka, nećeš jesti. Prsteću ti, ovako, nećeš jesti, jer samo mene slikaju kako ja jedem. I samo ja muljam nešto, ali ne mogu da odolim. E, pošto si ti moj izbor, otkri mi tajnu, koji bi bio tvoj životni izbor? Neki tvoj životni moto. Znači, životni moto je da nema prepreka, ono što želiš možeš i da dobiješ u profesionalnom smislu te reči. Međutim, kao žena sam privatno potpuno drugačija. Vrlo sam kompromisna, vrlo sam posvećena suprugu, vrlo sam posvećena detetu, pa čak i psu koji je jako razmažen. Tako da mislim da bez dobrog sklada između tvog unutrašnjeg i duhovnog života i zadovoljstva u porodici i emotivnog zadovoljstva nema uspeha ni na nekom poslovnom planu. Ja sam osoba koja mislim da ne bih mogla dobro da funkcionišem, da nisam zadovoljna. I moj životni moto je da čuvam svoje bližnje i da oni mene čuvaju, jer samo svi zajedno možemo napred idemo. Tako je. Ovo je bila Lea Kiš i još jedan Suzanin izbor. Ostanite sa nama, imat ćemo još mnogo lepih priloga i interesantnih gostiju.